Metallica i kazna za uši. Zlatnu bubnu opnu osvojili su kao i srce publike. Veliki majstori garažnog prženja. Jedini legitimni naslednici kultnog benda Roblja kuća. Kako su oni upravo na svojoj velikoj turneji, mi ćemo ih posjetiti jednom od koncerata. To će biti srpski Manchester, Leskovac. Ivek, haj! Haj! Haj, Ivek, haj! Da li se vidimo, Ivek, haj! Kako je u Leskovcu? Da li masa ludi? Šta se radi, Ivek? Motor City Leskovac, šta se radi? Da li možeš da nam kažeš neke utiske tvoje, kako se osjećaš kad si primio ovu nagradu? Mislim, ovo je velika nagrada, ipak moraš priznati. Zbog tehničkih mogućnosti ćemo morati da pozovemo grupu Kazna za uši da uđe u naš studio. Sačekajte nekoliko trenutaka. Znači, najveći garažni bend svih vremena, Kazna za uši. Da, momci. Poštovanje. Gde si, dečko? Samo dam, dam nagrade, nagrade, dam, dam. Dajem nagrade. Super note. Oh. Evo, slikaj tamo. Super note, super note. Rudi, Ivek, Utvar. Šmek, Ivek. Lako noć, lako noć.